Pozdrav svima. Evo još jedan kratak tutorial kako da uradite join dve tabele, prikažete rezultate uz pomoć PHP-a. Joini su onako malo ima prostih upita, ali generalno mogu da budu i malo kompleksniji ukoliko spajate više tabela. Također su vrlo korisni ukoliko imate dosta nekog sadržaja u bazi i onda je veoma korisno da se određenim tabelama drže čuje određene stvari koje su povezane sa drugim tabelama. Tako da u principu oni se dosta i koriste. I zato sam rešio da napravim jedan tutorial za joinere. Takođe, kao i u prošlom tutorialima, koristim Bootstrap, tako da neću to ponavljati kako se skida i kako se koristi, to već sigurno znate. U principu, ovo su sve Bootstrapove klase za tabelu i za kako se zove, za divove i tako dalje. Tako da u principu, sad ću vam pokazati tabelu. Imamo tabelu brand, gde imamo brand ID i brand name. Vidimo brand ID 1, 2, 3, 4 i brand name. Onda imamo tabelu product, gde imamo product ID, product name i brand ID. Ovaj brand ID je spojen sa ovim brand ID-em, tako da i to je kako se zove važna stvar jer da bismo mogli da uradimo join ovaj dve tabele. Znači spajat ćemo tabelu product sa tabelom brand. Prvo što ćemo uraditi, napravit ćemo posle konekcije ćemo uraditi ovako jedan upit ka bazi sa joinom. Tako da u principu, verovatno, ne treba puno nešto se objašnjava oko ovoga. Znači sada ćemo sve iz tabele brand i onda uradimo join tabelu product gde je brand ID jednako product brand ID. Znači gde je brand ID jednako je product tabeli brand ID. Tako u principu radimo
join ove dve tabele. Sada ćemo ovde u tabeli napraviti bazi, onda ćemo uraditi klasično live preview. I ovdje ćemo bukvalno da ćemo u vajer petli sve ovo dokle god ima proizvoda i ovoj u bazi, tako da u principu to je to, znači kratko tutorial, napravimo zvor konekciju, znači ovo sam od prilike objasnio, mislim da je sve jasno, vrlo prosto, znači selektujemo sve sa iz brand tabele, uradimo join tabele produkt, on brand brand ID, da je jednako produkt brand ID. Tako da u principu sve to, mislim da je sve jasno, nema nešto komplikovano. I ovde uradimo klasično, prečujemo te podatke iz baze, izvrtimo kroz 25 ovo što smo dobili i to je to u principu. Da vidimo kako to izgleda. Dobro. Dobro. Thank you.
Da, evo ga. Evo vidimo sada, znači, sve iz baze, to jest iz jedne tabele i iz druge tabele. Tako da smo objedinili te dve tabele, podatke iz te dve tabele, uz pomoć, kako se zove, uz pomoć ovog filtera ovde, joina. Tako da u principu to je to, znači brand, brand ID nam se poklapa sa ovim ovde brand ID u tabeli produkt i to je to. Znači, samo uradim onaj jedan join i izvrtim i kod vas backview i dobijamo rezultat. Tako da, eto, nadam se da će vam pomoći i da je u principu sve jasno, znači nema ovde nekog koda novog niti bilo šta drugo. Hvala na gledanju i ukoliko imate neke ideje za tutoriale ili imate želju i volju da napravite svoj tutorial, budite slobodni da okačite u grupu, da pomognete drugima, a ujedno i vežbate. Hvala još jednom i vidite se.